Ćao, ja sam Ljuba i dobrodošli na još jedan video na RefreshTube kanalu. Ako se čujete što ne možete mi vidite cijelo lice, to je zato što sam ja košarkaš i mnogo sam visok. A danas ću prvi put da igram Freestyle 2 Street Basketball. Živjeli! Za vas koji niste pretjerano upućeni, Freestyle 2 Street Basketball je free-to-play igra na Steamu koja je jako dobro ocenjena. Što mi nikad nije bilo jasno, jer mi nikad nije delovalo pretjerano dobro, ali hajde mi da ocenimo ovu igru i vidimo kakva je. Već sam na početku igra pita šta želim da budem u smislu pozicije. Znači mogu da budem neki Jokić, neki Marjanović, mogu da budem neki, šta znam, Bjelica ili Kalinić, ili mogu da budem neki Bogdanović ili Teodosić. Ajde da budem neka vrsta playa. Također postoji... Aha, okej, sada već biram detaljno. Ovo je, znači, Cats, odnosno Playmaker. Ovo je dvojka. I ovo je nešto između toga. A ja ću ipak da budem Cats. Sviđa mi se to da budem neko ko dodaje sa igračima. Jedino što mi se ne sviđa kako izgledam. Ni sad mi se ne sviđa kako izgledam. Pa on bi od svih ovih trebalo najbolje da igra košarku. Okej, visina 1,66 m. Nešto mi se čini da to nije dovoljno visoko, čak ni za playa. Da, imaću ovaj malo tupav glas. Okej, kreće tutorial koji je vrlo interesantan. Ostalo je još 42 sekunde na satu, a ja imam loptu i eventualno šansa da pokušam i da dođem do nečega, ali ovo je... Ej, šta je ovo? Ovo je samo filmić u tome kako sam ja uspeo. Okej, sada su oni na napadu, jer ću ja igrati u nekom trenutku. Pretpostavljam da će pogoditi. I onda ja moram u posljednjih 30 sekundi nešto da uradim. To je moja predikcija. Konačno ja. Okej, kontrole. Idem na strelice. ASD. Prilično jednostavno. I X, Z i C za freestyle stvari. Što se tiče odbrane, to me ne zanima. Ovo je loš šut, ali sam dobio ofanzivni skok. O, blokada! Ovo nisam očekivao. Pa zašto mi ne bacite loptu? Pa ovo nije u redu, oni nisu htjeli mi baciti loptu, ja tražim, pritiskam sve kao nenormalan, oni neće mi baciti loptu. Okej, kreće meč. I ovo je pravi meč, ja mislim. Dobar pas, ali nisam uspeo da to iskoristim. Sad će ovi da budu dobre šansi. Moram što pre da nađem ovog lika kog ja treba da čuvam. Moram da stojim ovdje jer onako šutne nadaljeći. Da, ponestalo im je vremena za napad, tako da ja sad mogu da iskoristim da nađem sebi prostora i da pokušam da nađem neki šut. Jedino što ovi neće mi dodaju. Treba naučim da šutiram u ovoj igri. Ali dobro, vodimo. 2:0, ostalo je još minut na satu. Ovi će pokušati šutirati trojku, milion posto. Možda i neće. Dodaju svom saigraču. Ja i dalje pokušavam njega da čuvam. Lepo. Ne. 43 sekunde, moramo sad da požurimo da pokušamo nešto da uradimo. Ajde, bravo, legendo. Nije ostalo još mnogo vremena, tako da dobra odbrana je pola posla. I defanzivni skok, na primer. O, moj prvi poeni, 20 sekundi do kraja mi vodimo, postoji mogućnost zapravo da ovo i pobedimo, što mi je nevjerovatno. Kako me je poslao po burek, što bi se reklo. Nisam pogodio, ali svakako nemaju više vremena, to je to, uspjeli smo pobedimo prvi meč koji smo igrali. Tako da to nije loše. Vidjet ćemo kako ćemo se snaći u budućnosti, ali ovo je dobar početak. Mora šutira.
Mora šutira, on ne želi šutira. On se plaši bre da šutira pored mene. Kako i da se ne plaši kad igram najbolju odbranu u ovoj celoj igri. Za malo. Dobre, pogađam. Mnogo sam dobar u ovoj igri. Potpuno sam ga izgubio, nisam siguran kako. Pomislio sam da sam ja on. Dobro, lupio mi je bananu. To se događa. Hoće li ući? Hoće, tako je, to mi se sviđa. Ponovo smo u vođstvu, to je najbitnije. Sad treba samo zadržimo ovog malog. Pobegao mi ponovo. Ne. Morao sam da preuzmem ovog lika. Ok, 30 sekundi ništa nije strašno i dalje ništa nije izgubljeno. Uđi, molim te. Ajde, pogodi. To! 6-6, 15 sekundi, on se 17 sekundi do kraja i dalje možemo pobedimo ovo. Ovo će bude gusto, ali ništa nije nemoguće. Ne! Bedak. Hoću li pogoditi jednu trojku ikada? Kad bi pogodio jednu trojku, to bi bilo fantastično, to bi bilo zlata vredno. Konstantno pogađam u obruč. Što bi se reklo, bacam cigle. Ovo je moja lopta. Da li je moguće da je i dalje 0-0? Ne može niko od nas da pogodi ništa. Oni ne znaju da treba da očiste loptu. Sad su shvatili konačno. Ja mislim da zaista nisu oni zaslužile pobede. Dobre! Minut! Sekundu do kraja! I ja pogađam. Pa to je to, mi smo pobedili, to je kraj. Ovo je dobro bilo. Užasan meč, ali na kraju sve se isplatilo. Ne znam kako sam pogodio, ali bit ću srećan sa ovim. Samo je pitanje da li će ovaj naš ikada da skoči za loptu kako treba. Ne, on je rešio, to ne želi da uradi. Šta je ovo bilo? Ovo ne obećava kao meč. Sve što sam pokušao mi nije uspelo. Zašto su ovoliko i dobri? Dobro je. To pogodio sam 1, to je nešto. Čisto ne izgubimo s 0. Moram da pogodim trojku. To bi nas zapravo spasilo kad bih ja znao da pogodim trojku. To! Evo trojke! Ima i dalje šanse za nas. Duše 8 sekundi, moramo da im uzmemo loptu. Pobeže. To! Trojka još jedna! Ajmo bre, idemo! Spasio sam bre svoj tim! Izvukao sam produžetke. Još jedna trojka! Ceo dan ne mogu trojku da ubodem, onda ubodem 3 za redom. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Mislim da nikada nisam bio srećan igrajući neku igru nego upravo. To je to, izgubili ste, dame i gospodo. Možete da se koprcate, ali ne možete ništa. Vodili su 6-0 i mi preokrenuli na kraju na 11-8. Ma ništa. Doduše, ostalo je 25 sekundi. Da pokušam ponovo 3. Ajde. Jao! Šteta što nisam još jednu trojku za kraj. A dobro. Dobro je. Ovo je bila dobra pobjeda.
Ovo je bila jako lepa pobjeda. Ova igra je bila vrlo interesantna za igranje, vrlo mi se svidela i vrlo sam iznenađen prijatno time kako je ova igra dobra. Idite na Steam, probajte je za sebe ako mislite da bi vama mogla se svidi. Ja sam Ljuba, mi se vidimo u nekom sljedećem klipu.